Šta se smeješ? Gde mi je šešir, ja ću vas. Tu je, dođi za plazme. Ivanka. Pa ne sad ide, ja znam da sad ide spot. Oznojio sam se. Ne, pa ja sam najavila spot, šta ti je? Pa dobro, mi bi ponao. Ja ne znam da li ste mi sakrili negde moj ovaj šeširić. Gde je moj šeširić? Nisi ga nije bavila i ona je za plazme. E, onda ćeš seći sa muzikom. Tu sečeš.